Martin Nedeljković nam je iz Pirota, Aleksandar Dabić nam je iz Grocke. Znam oba kandidata, Martin kreće prvi u Cecinom timu, još te sanjam, Đanijeva pesma. Ovde su supruga, a ćerkica i svastika. Dobrodošli. Dobre cvike. Se menjamo. Dobre. Pio ili ne pio, svakako sam pijanja, noge teže su od olova. Krio ili ne krio, svako već odavno zna, da si moja bolest jedina. Zašto to ne sprečiš, jer ti se ne lečiš. Još te sanjam, još me misli vuku, kako prste stavljam ti na ruku. Predavnom u belo obučena, još te sanjam, a tuđa si žena. Još te sanjam, još me misli vuku, kako prste stavljam ti na ruku. Predavnom u belo obučena, još te sanjam, a tuđa si žena. Zamišljena ga, gledaju nešto, prate ga. Mi ovde sad i pratimo jedni drugi sve, mi sve pratimo što se dešava. I još te sanjam, još me misli vuku, kako prste stavljam ti na ruku. Predavnom u belo obučena, još te sanjam, a tuđa si žena. I još te sanjam, još me misli vuku, kako prste stavljam ti na ruku. Predavnom u belo obučena, još te sanjam, a tuđa si žena. Gledaj, to prva pesma. Hvala Martine, idemo dalje. Aleksandar Dabić nam je dolazi iz Grocke. I dobro poznata lica, to je suprug Aleksandrine, tako je. I ćerka, dobrodošli. Ona je u timu sad kod Viki, Mito Bekrio. Ono već je prošla, vreme da se spije. Srce još je budno, davnu želju krije. Haj, kraj pendžera stoji, čekam da ti vrata jedan glas od Dane Bekote za nju. Ponovo Martin, Boston Becker probeharao, Merlin, Dino, evo ga, Piroćanac kreće, hvata za alet, hoće da upali ove tastere koje su ugašene. Ja mora ovde da se upale jedinice ovde, jeli? Broj jedan, da bude, jel? Šest. Jel, koliko mora bude komada? Šest, jel šest? Dobro, dobro, pitam samo. Kelner vino natoči, da pijane oči ne gledaju više u nju. Od večera sam srca, zajedno nisu, razvojeno put putuju. Posto mekar, probekarao mene.
razočarao. Svuda pekar na nju miriše, a ja uzdišem. Posno pekar provekarao, mene život razočarao. Svuda pekar na nju miriše, a ja uzdišem. Dobro, veselo je ovde. Kao i uvek. Da, u Pirotu šta kažu? Sve okej. Aha, da mi je i za njega, jel? Da. Dobija preko veze, preko reda dobije neku robu i to, jel? Obavezno. Obavezno, dobro. Za sada jedan glas za njega, jedan za Aleksandru. Malo car, malo sluga, malo sreća, malo tuga, a ljubav ostaje. Ovo moje ludo srce nikad nije znalo da slaže i da zapije. Posno pekar provekarao, mene život razočarao. Suda pekar na nju miriše, a ja uzdišem. Posno pekar provekarao, mene život razočarao. Suda pekar na nju miriše, a ja uzdišem. I dalje 1-1. Hvala. Bravo. Ti, Martine. Sad ponovo Aleksandra Dabić, koja je kod, u timu kod Viki, a peva Cecinu pesmu. Zaboravi. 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 Odlazi. Prijaju kiše. Samo jedno mi nikad više. Prijaju kiše. I oni jesu. Đorđe podelio svoje glasove i za Martin, za Aleksandru. Zaboravi, zaboravi, da sam te ikad volela ludo. Zaboravi i nestani, samo se jedno desi čudo. Da vidimo, 3-1, 4-2. Pristižu glasovi, malo nakratno, ali 5, tu su. 3. Prednost u ovom duelu ima Aleksandra Dabić, 5 glasova Baroš. Pre svega, dobrodošla ponovo u takmičenje, Aleksandra. Evo kakva je situacija nakon glasanja. Dakle, slušat ćemo te gledati ponovo u baražu i samo 3 glasa. Martin Nedeljković, jesi živa vatra, ali večeras to te dovelo do broja glasova 3. Tako je. Eto. Pa dobro, evo i Violeta i Ceca onako pomalo zabrinute, ali čućemo naravno i njihovu završnu reč, pre toga žiri, ostatak žirije. Da, ja ovde nešto pišem, pa gledam prošlu subotu Cecine pesme, pustite me da ga vidim, nije radio Mili, jebote.
ko nekad u 8 opet nije radio, mili. Zaboravi ovo, opet nije radio, mili. E, zato on je nekada... Pa koliko si ti imala hitova pre, Milija? Alo? Milija, gospođa. Pa on je napravio, on je stvorio, on je napravio. Zašto hoćeš i nije da ti odgovorim, dao, Popoviću? Zato i nije dao Dabički glas. On nikad Dabički ne daje glas. Hoćeš da ti kažem zašto? Zato što je sujetan. Ja tek sam jer kad sam prošle godine u prethodnoj sezoni koja je trajala 2 godine, ona je birala između mene i njega, izabrala je mene. I on to ne može da joj oprosti nikada. Nikada je od tada dao glas nije. To nije fair i nije pošteno. To se zove osvetoljubivost. Jesi čula za to? Jesam li ti davao glasove u tog takmičenja? Osvetoljubiv si, mili. Izvini, jesam li ti davao glasove? Nikad nisi dao glas. Sram te bilo. Evo, Aleksandar će ti potvrdi. Kad si došla u žutoj haljini, onoj šareni žutoj haljini, razvalila si nekada. Jeste, a sad nije razvalila. Ajde, bre, mili. A, e se sećaš? Ne seća se, naravno, da se ne seća. Nešto šareno je bilo. Niko se ne seća, jer nikad nisi dao glas. Ja u haljinu, ne mogu ja da pobrkam. Dobro, čekaj, čekaj. Neću sad vidi, ja ništa pitam. Hoću da krenem. Čekaj, čekaj da tebi odgovorim. Šta meni da odgovoriš? Na to što si mi rekao za pesme. Pa ja evo gledam te pesme. Evo, ja ću ti odgovoriti samo s prvog albuma. Naprimjer, gledaj ovo. Idi dok si mlad, jer kad bi bio ranjen, ne ličiš na moga oca. Ličiš. Ma, ne liči, ovo ne liči na moga oca. I neodoljiv je, neumoljiv je, ali si ipak rođen sa greškom. E, to si lepo rekao. To ti je samo prvi album koji sam radio za Cetku. Bravo, Mili, bravo, Mili, bravo. Dobro, Mili. Pa to nije prvi album. To ti je prvi album. To nije prvi album. To nije tačno. Beograd, fatalna ljubav, idi dok si mlad. Ne, ne, dodao sam jedna pesma bila, pa onda ceo album. Ali sam ih ja spojio. Čekaj, ko je radio ovu pesmu? Čekaj, ko je radio ovu pesmu? Dino Merlin. E, ja bih molio, želim da pozdravim našeg druga velikog prijatelja, Dina Merlina, čije se pesme puno pevaju. Jedan aplauz, stvarno, Dino je... Pridružujemo se. Volio bi jednog dana i onda se pojavi ovde na našoj sceni i nadam se... Dino Merlin je za mene uradio Žarila sam žar, Zaboravi i pesmu koja je van vremenska Beograd. Da. I to je sve bilo pre... Pre Mile. Ja. Pesa ti sam naveo pesme i opet ti. Ne vredi. A to je samo prvi album. Sljedeći put ne, ide drugi album. Ne, znam u jednoj emisiji da si rekao pre mene nešto nisi bila, ne sjećam pa se. Pa evo, čuo si ovih 5 pesama, to su prvih 5. Nije, sve moralo je bio. On te napravo mora. A neće da da Dabički glas, pa da drugi put biram Dabičku paru ako prođe sa Milijem, samo zato što me sabotira. Dobro, možemo malo sad. Može, evo, pričamo pare, čekaj, Mili. Ja sam dala... Mili, bit ćeš na televiziji, šta ti bre... Maru, izvoli. Ja sam dala prednost kandidatkinji broj 2, jer sam je sve razumela. Lepa boja glasa, Aleksandra, lepo si pevala. Imaju kolege neke zamerke na prvu pesmu, ali oni će govoriti o tome. Ali kada gledam ovaj par, ti si mi bila bolja, prezentnija, sve mi je to lepše zvučalo. Što se tiče kandidata broj 1, Martine, potpuno mi je jasno šta ti radiš i to je sve okej, ali ne znam da li tebe to tvoje kretanje na sceni, želja da budeš energičan, na kraju se ispostavi da te možda košta činjenice da ti je cijela druga pesma falš. Razumeš? Ne razmišljaš, nisi baš previše u fokusu i ne možeš da spojiš scenu i ono što aparat treba da proizvede. Ja bih voljela da samo malkice na to obratiš pažnju jer si dobar kandidat, ali je druga pesma bila haos. Dobro. Haos, čućeš i sam. Da. Boske? Pa, potpuno je u pravu, naročito za, Marija nije rekla, za prvu pjesmu od Đanija, gde ni jedan triler, odnosno ukras, nije odrađen kako treba, niti završni taj naročito, kad se... ne, to nisu ukrasi, to ne peva se tako. I drugo, intonativna klimavost je bila. Ja sam ti dao treći glas, ajde da se ne pada sad tu, što kaže Popović, doktor Đoković, klinika i to. Druga pjesma potpuno je onako... Šta, doktor Đoković? Kako bi rekao... Raspad. Razračkana. Mislim, jedno od loši, ne trebaš ti da pjevaš narodnjaki. Ajde, druga i nek je bila falš, ali je bar vezani tonovi, pa se to nekako i prođe. Jako, jako je bilo na ivici, odnosno veće, nije dobro. Eto, prosto, objasnio sam zašto i kako. Druga kandidatkinja, ništa do tebe nije. To što nije valjalo. A nije valjalo
Jer nije ova prva pjesma Šumadija. To je greška tvog producenta, odnosno tvoje Viki ili neko ko je radio s tobom. To nema veze sa Vasilijom Radovićićem i sa Melosom Vranja. Stil. Stilska promašaj, to nađe ko kad bi pjevao, ne znam sad, ajde, da svirao s Trilerima Fascination. To sam 100 puta rekao. To nema tih ukrasa, ne postoji. Jeste to milo zvučno, ali nama koji poznajemo tu muziku je jako rogobatno. Prema tome je to drugo. U drugoj pjesmi, ovo je fantastično, Cecu, čestitam za ovu pjesmu što je snimila. Ova je super pjesma. U visinama, kad si u strofi bila, stalno si čekala da odeš go. Kad si došla u visinu, tebi je svaki put na zaboravi pukao glas. To je prosto previsoko, ili nije ova pjesma rasponski namještena za tebe. To kako gospođa... Končita. Daj bre, prestani. Na bodiga kad si tu. Gospođa Senca pjeva to, kad nešto dobro pjeva neko ili neko svira, onda to izgleda naivno i prosto. A kad se ukebaš u to, onda vidiš da nije naivno ni prosto. Prema tome, tvoj mentor mora da povede računa i o stilskom nastupu pevanja i o visinama i izboru pesama i svega koje je tebi. A tvoja boja glasa je odlična i tvoja muzikalnost je stvarno dobra. Hvala vam. Molim. Ali sam dao glas kao podstrek da ide dalje i da ne bi Popović padao u nesvijestama. Ma šta padamo se, pa šta mene briga, vi glasite kako hoćete. Pa ne može za ovako pevanje da ne da glas, bilo bi ga sramota. Ali on uvek da glas, pa onda posle ispljuje. Viki, sramota me što sam dao, sramota me, ali sam dao da ne ispadne da imam nešto protiv tebe. Imaš naravno. Nemam, ne možeš joj dati. Ponoć sve će proći. E pa nije pevala tako. A sviđa ti otpjevaj, majke, kao Šumadijski. E pa nije pevala tako. Ponoć sve će proći. Ajde, kada ona pevala, ajde, pokazujem. Ona je za briljantno. To nema veze. Ona je u prvom, pored ovoga što ti je rekao Busanac, što je potpuno u pravu, moraš i taj prvi deo malo mirnije da pevaš, da bi se razlikovali prvi deo i refren. A drugo, jesi ubacivala tih ukrasa, ja volim kad ih ima, ali u ovoj pesmi ne... Snežo, možemo i pustiti Maticu, taj prvi deo pevaš? E, može, ajde. Ajde, evo, pustite Maticu. Služi kako treba. Mi to bekrio.
Što? Mentorka i te kako zna da ju pokaže. To što se tebi možda to ne dopada, ostatku sveta i populacije se dopada i te kako. Tako da mnogo mi je žao što se tebi to ne dopada, ali ima kome se dopada. Ja sam ti dala glas više zbog druge pesme. Naravno, ne bi te kaznila ni zbog prve, ali ne peva se tako. To je ono što je evidentno. Što se tiče kandidata broj 1... A šta je sa drugom? Dala sam ti drugi glas... jer Bosanac je poslednje pritisnuo svoj taster. Čisto je to reda radi, nije mi se ništa dopalo. Prva pesma je bila onako jedan sunovrat, druga pesma, više si tu nešto imao, bacio akcenat na scenski nastup nego na interpretaciju, tako da moraš to malo da uskladiš, da ipak je najbitnije da dobro otpevaš, a onda ako usput može i da se napravi neki performans, inovacije ili šta god u vidu scenskog nastupa, onda je to super. Eto, dobro. Nadam se da će sale da te može pusti. Možemo li da drugu čujemo u originalu kako zvuči ovaj, bilo bi lepo. E, to se već plaća, druže. Po što je problem? To se plaća, kod mene je kasa, možeš dođeš ovde, ubaciš ovde. Učipi se malo, ali malo više. Daj mi 5 evra. Nemaš ti te pare, druže, moj. Ne, na te. Ti si bogata sirotinja, da znaš. E, pa ja ne bi imao da bacam. Sirotinja, ali želim, sleži, ali želim nešto da kažem kad je u pitanju Aleksandra Dabić. Sve što ste rekli, ste u pravu. Ali da je to lepo zvučalo i za gledaoce, i za narod. Tako je, tako je, tako je, vreme čekam. To je mnogo lepo bilo. Ne bi je ja kaznila, ali... Da. E, sada, ako ulazimo u ono šumadijski triler, pa ranjanski ovo je edukativno karaktera. Ne možeš nas podvoditi da smo mi koji ocenjujemo neznalice. Čekaj, Boski. Moraš da shvatiš jednu stvar, da njena mentorka nije iz Vranja, nego je iz Niša. Da. To sam teo da kažem. Ona je uvek želila da bude iz Kragujevca. Ja hoću da čuje Milija sada, pošto Miliji nije dao glas. Mili, izvoli sad. Bosanac. Vidi. Jako da Aleksandre, mislim da je veći problem bio u drugoj pesmi. E to što, znaš kako, druga pesma, sve se dešava u refrenu. Znači, to kad kreneš, to zaboravi tu ili gađaš... A šta je u refrenu? Odlično otpevala? Ne, svaki put ju je frknuo glas gore... Ma gde je frknuo? Pitaš ljude koji znaju. Pa kaži ti sam, nemoj da pitaš Bosanca, nego ti objasni. Ne pitam, ja sam sam i rekao, ako nisi slušala. Šta si rekao? Dobro, pitaš sveću, pošto onda pevala tu pesmu. Svaki put kad je trebala da pritisne refren, to je otišlo u neki... Svetlana mi je rekao dok je pevala, kaže sa... Čekaj, Viki. Svetlana mi je baš rekla dok je pevala, kaže, Sale, skinula je tačno kako sam ja pevala. Odlično, to je Svetlana rekla, ja kažem da je pogrešno pevala. To jeste istina da je skinula, ali radovi nisu dobri bili. Nije izvela, nije ponovo izvela, nije boju izvela, nije napala što treba za tu pesmu. To je sve u refrenu je ta pesma. Sve ostalo ovo je lagama ranje. Ma da, ljudi, samo si u repeticiji tog refrena skliznula, jer ti visoko, bre, bila si super. Tako da, gledaj, super, naravno, ja samo zato ti nisam dao glas. Samo zato, to je sad ključ svega. Zato što dobila si 5 glasova, apsolutno zasluženih, ali i prve i druga pesma su imali greške, nije za 6. Nije tako. To znači nije to ništa. A što Viki kaže, glasao sam za tebe i svaki put kad si bila dobra... Jesam, Viki, ali možemo ti ja da se dogovorimo jednu stvar. Evo, ako sam ja glasao za nju, ti meni dođeš 100 evra. Ma, Mili, daću ti ja 100 evra svakako ako ti treba da ti pozdravim ili da te časim. Ne treba što ti me ali nisi u pravu. Hoćeš da ti dokažemo to, neću ću ti snimati. Pa čekaj, Mili, čekaj, polako, Viki, čekaj. Evo, hoćeš? Čekaj. Aleksandra najbolje zna. Jel glasa je pitao sam je, pitao sam je, ne možeš se setiti. Ne seća se. Sad sam razmišljala, setila sam se, za neću je bio glas od tebe. A kako nije, bre? Pardon, ali do tada ne. Tako je. To je jednom, samo ti kažem, ali tad si izašla, Aleksandra, moram da ti kažem jednu stvar. Meni je ovo, znajući tebe, bilo mrtvo. Jer ti, ja se znam kad si izašla, ono nešto, plesala si, hodala si po bini, sve je bilo tačno, napadala si s glasom, toga sad sve izostalo. Ja sam samo zato sam odlučio da ne dobiješ 6 glasa. Znači moraš da plešeš. Mora da bude Aleksandra, mora da bude Aleksandra Dabić. A ti ne smeš da plešeš. Znači takav odabir pesama, takav performans. Ona treba da pleše, ali ne valja što pleše. Ti budi ti. Ovo mi je bilo previše uzmano. Dobro, Đole. Što se tiče Martina, samo da kažem. Martine, scenski nastup za 12 glasova. Tvoja sloboda na bini 12 glasova, ali brate, sve je izvedeno pevački. Đole, imaš nešto, kažeš, Đole. Imaš, kako ne? Branim se čutanjem, a kad je u pitanju Snežana Đurišić, jo, ženu mnogo raznela.
Bre, ženo, mnogo dobro pevaš. Bravo, Snežo, bravo, bravo! Da, da, pesma. Bravo! Bravo, bravo! Bravo. Ove stare pesme, ove stare. Viki, imaš nešto da kažeš? Imam. Mili je ozbiljno oštetio moju kandidatkinju. I strašno sam ljuta, besna i povređena, ali sad je gotovo. E, Viki, pojel sam ti kikiriki, da znaš. E, pojel i svo ti kikiriki. Viki, pojel sam kikiriki. Zapašće ti u grlo. Ali, da li ste primetili, da li ste primetili koliko se Aleksandra prolepšala? Jeste. Prvo, i prolepšala i prelepo izgledala i odlično. Evo, ja je pratim od prvog glasa Srbije. Je li tako na ovoj istoj televiziji, ali stvarno, verovatno kako si se udala, dobila čerkicu. Tama sam teo da vidimo i tvoju čerkicu, i tvoju čerkicu, i ona je bila. Međutim, ovi kad su krenuli tu sa šumadijskim trilerima i vranjem, pa nismo ovaj. Dobro, Ceca, izvoli. Pa ja ne želim na početku emisije u startu da se svađam i da ovaj pravim negativnu atmosferu, što se, da bih komentarisala komentare žirija, ovaj, čast izuzecima, opet kažem. Ovaj, što se Martina tiče, jesi mili pregore u želji. To je činjenica i fakat, ali postoji i jedna druga stvar. Kad pevač stane i koncentriše se isključivo na pesmu, onda je drvo, balvan koji ne može se pomeri, treba scenski nastup. Kad krenete da se pomerate na sceni, niste koncentrisani na melodiju što se dešava, onda ni to ne valja, tu se ne pogleda kroz prste. Tako da, nek vam je Bog u pomoć. Ni ja više ne znam šta da vam savjetujem. Što se tiče, jesi živa vatra, ja sam ponosna na tebe, ti si moj super kandidat i ti si dečko koji jako lepo peva i zna da peva i zna šta je scena. Znači, ne smeš biti demoralisan, znači kritike zato postoje da budu i pozitivne i negativne, ali što se mene tiče, ja ulažem velike nade u tebe. Što se tiče kandidatkinje broj 2, Aleksandrice, koju ja dugo godina poznajem i znam kako je to kvalitetan pevač i koliko je kvalitetan pevač. Ova druga pesma me interesuje, Ceca, što se mene tiče, što se mene tiče, svaka ptica svojim glasom peva i ukrašava pesmu i melodiju. Pitanje publici šta se dopada, šta se ne dopada, jer publika je najrelevantnija kod pevača. Što se druge pesme tiče, jesi imala u poslednjem refrenu to što se desilo, sama si isto svesna toga, ti nisi gluv pevač, ti sve čuješ, ali da si napadala Zaboravi pesmu, gde treba da se napadne, jako tako izvođač iste, ti čestitam. Tako bravo, je. Devojko. Bravo. E, tako je. Mislim da smo ali oni znaju bolje od tebe, znaš? Samo da pitamo da, Sašu i Martin sa tri glasa od one. Sve oni znaju. Da znamo. Sa tri glasa odlazi u ja znam bolje od nje. Ja znam bolje od nje. Da, da, ti si je i otpevao. Ja znam kako je trebala da uvrata. Ti si i otpevao. Dobro, kako je trebala da uvrata. Zaboravi, on je otpevao. On će se boriti još u temi. Da, pa on kaže da je otpevao. I nadam se da niko u ovoj fazi neće ispasti, da će makar otići dobar ražaj. Uživali smo. Hajde, slobodno, možete sa scene. Iskoristili ste svoje vreme. Neko će se ponovo pojaviti, a neko će večeras samo sa jednim pojavljivanjem otići u šesti krug. A to je ono što se priželjkuje.